Organizacija Žene iz Sombora i okoline koja se bavi ravnopravnošću polova posetila je Zrenjanin. Delegaciju su najpre ugostili predsednik Skupštine grada Zrenjanina Radovan Bulajić, pokrajinska poslanica i predsednik pokrajinskog odbora za ravnopravnost polova Stojanka Lekić i članica gradskog veća zadužena za sport i omladinu Zlatana Ankić. Jako je lepo da su oni odabrali baš Zrenjanin da dođu. Dobro je da se gradovi obilaze, ovde je velika je zastupljenost i ruralnih sredina, znači pored Sombora, tu je 9 sela oko Sombora koji su došli sa njima. Dolaze da upoznaju naše kulture, naše običaje, ljude, razmenjuju iskustva, što je dobro, a kao i delove neke rodne ravnopravnosti koje je u načelu i pokriće iza svega toga da se nalazi gospođa Anita Beretić sa njima. Tu se nalazi gospođa Ružica koja je u komisiji za rodnu ravnopravnost grada Sombora. Znači, ispred svega toga stoji ta rodna ravnopravnost, ali iza te rodne ravnopravnosti je neophodna i ta neka kulturna razmena koju očekujemo da će u sledećem nekom periodu biti zastupljena, da će žene iz naše sredine, iz ruralnih, iz naših sela, otići da obiđu Suboticu, Sombor ili neko drugo mesto. One su došle danas u naš grad, nije slučajno što su došle u naš grad, došle su pre svega zato što žele da posete primer dobre prakse, jer je Zrenjanin upravo primer dobre prakse gde se vidi da žene zauzimaju vrlo značajno mesto u našem društvu. Ono što je Zrenjanin pozitivan primer je da od 6 načelnica gradske uprave 4 su žene, imamo 2 članice gradskog veća, načelnicu gradske uprave, zamenicu načelnica gradske uprave, tako da u suštini žene jako značajno mesta zauzimaju u gradu, direktorice su vrlo važnih preduzeća i generalno žene su zastupljene u gradu, ali sa druge strane njihova poseta sada njima će značiti one da vide kako smo se mi organizovali i kad se gleda procentualno, znači Zrenjanin je jako dobro napredovao u tome odnosu na Srbiju, na ostatak naše zemlje. Posle prijema gošće su obišle gradsku kuću, a potom i sam grad Zrenjanin.